Jan i Plestenjak. Ma jebote, Jan pleše, ej. A? Sada me dobro slušaj. Dobro me slušaj. Grašak. Ću ti reći. Grašak mi treba, grašak. Jebeš grašak. Kurac grašak. Ej, čubre, ako imaš muda, doći ovde pred blok na Metoda Mikuža 16, da te ubijem kopsa. Jesi čuo smradu jedan? Nemam. Ako imaš muda. Nemam. Nažalost, Treba mi samo grašak. To je taj problem sa svim vama. Jebat ću vam majku jednog dana, razumeš? Jebat ću vam majku koja vas je rodila. Jesi čuo? A gde je sad grašak? Da ti jebem majku koja ti... Ej, alo. Šabane. Ej. Vidi kakav majmun si. Jesi majmun? Jes. Ja. Allahu Ekber! Allah! Allah! Allahu Ekber! Daj mi malo pričezu. Molim, Daj mi malo pričezu. čega bi ti? Ne, ono žensko što se nešto pozadi oglašavalo, razumeš? Pa evo priča sad, sa tobom. Pa ne stigi, jebote, boli, ej, ti speder, pička ti mater. Pa jesam, dužio sam tebe. Žensko što je pričano prije, razumeš? Idiote jedan. Ti si idioto jebot. Jedan ti majku, razumeš? Jebat ću ti majku, razumeš? Gdje si? Žena ti pjeva Mustafa. Žena ti pjeva Mustafa, slušaj. Žena ti pjeva. Žena pjeva tebe guša. To nije tebi. Ako nemaš graška, arrivederci signore. Ma imaš grašac. Kurac grašac. Pa žedan sam, daj grašak. Jedan svore. Grašak mi treba. Treba mi grašak. Grašak mi treba mi grašak. Molim te, daj grašak. Treba grašak? Da, grašak treba mi. Ne grašak. Tebi treba grašak. Konje. Sam se nazve mennesker, som jeg sagt lige ne, se ponovati, du skal se ponovati, da spis do 1, 2, 3, 4, da, pa je pa sam dal tukno.